Dobijanje potpunog family friendly sertifikata za nas u Generaliju znači potvrdu da dosledno i redovno brinemo o našim ljudima. Ali ono što je nama važnije od samog sertifikata je to koliko ljudi uživaju u benefitima, koliko ih prepoznaju i koliko ih u stvari koriste. Kada pričamo baš o family merama, nama su posebno omiljene one koje se tiču roditeljstva. Jedna od njih podrazumeva da naše mame ili buduće mame na porodiljskom odsustvu dobijaju svoju punu ugovorenu zaradu, čak i kada ona prelazi propisani državni prosek. Druga mera za mame je da po povratku sa porodiljskog odsustva rade pola radnog vremena, ali za punu platu. Naravno, ni tate nismo zaboravili, pošto oni po rođenju bebe dobijaju 10 slobodnih dana da ih provedu sa svojom novom porodicom na okupu. Naši Generali i bebe odmah po rođenju dobijaju poklončić i sve to zajedno jeste zaista jedan porodični paket, ako tako možemo da kažemo. Tu su i druge mere koje mi u Generaliju volimo, ima ih puno, ali recimo ovo su neke izdvojene za koje mi kažemo da su omiljene. Dobijanjem sertifikata ne stajemo, već se naprotiv ubrzavamo u procesu traženja i novih benefita i ne samo za porodice i roditelje, već i za sve ostale naše ljude. Mi smo stvarno ponosni što smo prva finansijska institucija u Srbiji i regionu koja je dobila family friendly sertifikat. Mi smo ovo putovanje započeli još 2018. godine i tada smo dobili osnovni sertifikat. Naredne 3 godine mi smo zajedno sa našim ljudima u našoj kompaniji razmatrali i uvodili baš one pogodnosti koje su potrebne njima i njihovim porodicama i tako smo došli do toga da sada imamo i potpuni family friendly sertifikat. Potpuni family friendly sertifikat za nas znači obećanje našim ljudima da ne samo da imamo pogodnosti koje smo napisali i koje negde stoje da mogu da se koriste, već zaista i podsticaj naš i menadžmenta i svih ljudi da se te pogodnosti zaista koriste. I potpuni sertifikat ne može dobiti ni jedna kompanija ukoliko ne dokaže i ne pokaže da ljudi u kompaniji to zaista masovno i koriste. Ono što je meni posebno draga mera, to je da kažem ova najnovija koju smo uveli u januaru 2022. godine. Mi tu meru zovemo pogodnosti za naše velike porodice. Zapravo radi se o tome da za sve naše zaposlene koji imaju 3 ili 4 dece, da smo napravili paket za njih koji podrazumeva dodatne dane godišnjeg odmora, polisu životnog osiguranja na 30 ili 40.000 evra kao poseban vid zaštite budućnosti njihove dece i dodatno za kolege i koleginice koji imaju 4 dece dajemo finansijsku novčanu pomoć od 1.000 evra koju oni mogu da iskoriste kad god žele, za šta god žele. Da li je to odlazak na godišnji odmor ili ulaganje u školovanje dece, sve jedno je, dakle to je ono sa čime oni zaista mogu da raspolažu. Upravo je najveća vrednost family friendly sertifikata u tome što naši ljudi danas stvarno imaju osjećaj da smo tu za njih i da sve ono što oni osjećaju da bi njima značilo i njihovim porodicama, danas su slobodni da pitaju, traže, zajedno sednemo i da razmotrimo i da od toga napravimo pogodnost koja će odgovarati ne samo njima, već i svim kolegama u našoj kompaniji.